Javno preduzeće Komunalac obeležilo je 58. godinu postojanja nakon osnivanja 1961. godine. Od tada firma se razvijala zavisno od uslova u državi, tehnoloških inovacija i napretka. Tim povodom održana je konferencija za novinare na kojoj je govorio Boban Tolić, direktor ovog preduzeća, i rekao da je firmi bitan kontinuitet u svom poslovanju. Mogu da vam kažem i da konstatujem da sad imamo jedno stabilno javno preduzeće koje, ja se nadam, odgovara zahtevima građana i izvršava i ispunjava one obaveze zbog kojih je upravo i formirano te davne 61. Mi svaku narednu godinu dočekujemo sa boljim stanjem, da kažem, kada je u pitanju i mehanizacija i uopšte naša osposobljenost da obavljamo ove poslove. Tako smo i u prošloj godini imali sve one investicije, nekih 35-6 miliona, za ovu 59. godinu koja je pred nama, takođe je zaplanirana jedan otprilike isti iznos za investiranje. Radi se o nabavci onih osnovnih sredstava koja su nam neophodna za naš rad. Tolić dodaje da je Komunalac preduzeće koje redovno isplaćuje zarade koje su nešto niže zbog zakona zabrane zapošljavanja i povećanja plata u javnom sektoru. Međutim, kaže on, radnici će i ove godine imati pravo na solidarnu pomoć. Tako da će i ove godine biti te pomoći i radnicima će svakako to dosta značiti. To je za nas opterećenje od nekih 12,5 miliona dinara, što nije malo, ali programom smo to predvidjeli, tako da će eto imaćemo tu isplatu da radnicima olakšamo ovako njihov malo teži položaj. Ovo preduzeće obavlja 10 komunalnih delatnosti, od kojih je najteži deo snabdevanje vodom, odnosno odvod zagađene vode, gradski prevoz i distribucija toplotne energije.